Ovo dođe četvrta. Četvrta je. Uvodnja. Naš je nekada. Moje drugo, moje drugo. Ja. Ajde, ne vidim tako. Ušao je u arenu i Zekonja, ode dobija, pa ćemo kasnije gledati petu borbu Brnjo, ode Marka i Jaše i Milonja od tri vlaja. Mora rođe, evo i evo i... Posle. Ma nisam... Nisam rođe da pio, nego loko. Loko ovo, evo i dvije odaš. Loko vino. Grode prigrije. Gatiraj! Ne, pisto. Ej, co vam je. Ovo dobro grije. Ota, jedan. Goli, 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 goli! E, to nije dobro, Vanarine, to nije dobro! Sveta Audi! Koje je table? Vidimo, registarske počnica M07E974 Audi.